Direktori javnih ustanova izvestili su prisutne o radu i podneli finansijske izveštaje za 2021. godinu. Jedna od tačaka bilo je i razmatranje pravilnika o sufinansiranju mera energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova na teritoriji opštine. Opština Gornji Milanovac u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike već drugu godinu za redom sprovodi projekte energetske efikasnosti stambenih objekata kako individualnih, tako i kolektivnih. Ukupan budžet je 15 miliona dinara, pravilnik je nešto izmenjen u odnosu na prošlu godinu, na predlog ministarstva. Mi smo te pravilnike danas usvojili, odmah ćemo raspisati konkurse za prvo za izvođače radova, to jest za firme koje će izvoditi radove na sanaciji objekata, a u sledećem pozivu bit će upućen poziv za sve građane, kako za radove koji se odnose na samu energetsku efikasnost kada su u pitanju zamena stolarije, krovova, fasada itd., tako i za ugradnju solarnih panela. Ove godine je za solarne panele nešto preko 2 miliona izdvojeno, da vidimo kakav će biti odziv građana za sledeću godinu. Naravno, ukoliko to bude sve proteklo onako kako mi zamišljamo, da će biti dobar odziv, da ćemo taj budžet i uvećati. Razmotren je i predlog rešenja o izboru programa udruženja iz oblasti kulture i raspodeli sredstava iz budžeta opštine za njihovo sufinansiranje u 2022. godini. 5,5 miliona dinara je odvojeno za projekte kulture, podržano je 19 projekata, kao što ste primetili, 1.600.000 dinara je odvojeno za Srpski festival svetske muzike. To je nešto što je već postalo tradicija, uklapamo ga sa proslavom dana opštine i to je nešto što ćemo raditi i u budući. Moram reći da su značajna sredstva dobila i ostala udruženja, izdvojio bih Kut Šumadiju sa 800.000 dinara, koje je takođe jedan od zaštitnika i neko ko čuva tradiciju i kulturu opštine Gornji Milanovac i ne samo opštine Gornji Milanovac, već i čitave Srbije. Većnici su razmotrili i izveštaj o radu mesnih zajednica na području opštine kao i predlog rešenja o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve, a svi predlozi naći će se pred odbornicima Skupštine opštine Gornji Milanovac na sledećem zasedanju.